Pozdrav ljudi, s vama Luka. U ovom videu pričamo kako postati popularan na YouTube-u. To je veliko pitanje svih početnih YouTubera, a i svih ostalih koji su već godinama unazad snimaju, ali nemaju neki procenat subscribera i lajkova i pratioca. Tako da, prva stvar je da, morate snimati nešto što je interesantno. Dobre, neko sad u ovo vreme više gledaju igrice, i tako te neke, naprej GTA 5, Samp, LOL, CSGO i tako to neke igrice, Counter, to sve već, Minecraft i GTA, to je već izašlo iz mode, San Andreas namo GTA. Tako da, prva stvar je morate snimati dobre, da imate dobre video snimke, dobre videe. Druga stvar je da budete opušteni i da budete vi, znači budete u snimku vi, ne da budete veštački vi, znači, kako to. Pa lepo, znači igrati samo gledate ovako u jednu tačku i nič, znači ne progovarate ništa, znači ono, opušteno. Znači opušteno gledate, znači samo lepo gledate. To je druga stvar. Treća stvar je da će za godinu dve tek moći da postanete popularni. Dobro, nemaš za dve godine, lupam i ja, za godinu dana. Samo da imate što bolje video snimke i to je to. Treća stvar je da ako igrate, ako ste uključili YouTube kanal i izbacujete snimke samo zbog para, možete slobodno opisati YouTube kanal, jer od toga nema vajde. Znači morate to raditi s ljubavlju, znači ako volite nešto, ako volite kompjutere, muziku, skateboard, ovo, ono, BMX i to, onda o tome morate s ljubavlju da radite. Ne možete vi raditi nešto što vi ne volite da radite, radite samo zbog para. Jer od toga nema vajde. I zadnja stvar, ali malo je, tako da kažem, najteža. Sve što vam drugi kažu, neke reči poslušajte, a neki nemojte. Jer ima nekih youtubera koji vam kažu nemojte snimati, nema od toga vajde, a u stvari ima vajde. Jer on u stvari krade od vas fore, razumete? Znači on krade od vas fore i gleda što više da on ima subscribera, a vi manje. Znači nemojte slušati neke gluposti, ako vam neko savjetuje snimi, bolje snima igrice, nego što snimaš tamo neke reproje. Kako vozi biciklu, kako prevrćeš ovo, ono, tako vrte i tako to. Onda ih poslušajte, a ovako za ove nemojte, molim vas. To je to, znači za godinu dana ćete postati ono, vrhunski youtuber, ako samo se potrudite da budu što bolji snimci, prankovi i tako dalje, tako dalje. Ljudi, ostavite like, share i subscribe i vidimo u sljedećem videu. Pozdrav od Luke. Sada ste još da kažem, večeras, izvinite smo ovo za kašljenje, zašto ste ovako kasno izašli u 1 sat video. Slava mi danas, pa ne mogu da snimam stalno. Večera ću možda izbaciti još jedan video. Snimit ću možda, na primjer, nešto vidjet ću u čemu ću. Možda ću snimiti šta sve treba znati kad polažete vozački ispit. To ću možda, to su mnoga pitanja svih stručnih vozača. Ceo YouTube sam prošao, nigdje nisam našao tako negdje pitanja, sad gledam upravo ovdje, ako što ga napisate, nemamo u kompjuteru, ali kompjuter tu stomoj. Kao što mislite da mnogi YouTuberi, niko nije pričao uopšte o tome. Tako da će to da bude moja životna želja da ja pričam o tome. I tako da, u sljedećem, znači večeras, ne, u sljedećem videu pričamo o znakovima, znači pričamo o propisima. Ne, pričamo o sve o polaganju vozačkog ispita. Ostavite like, share i subscribe i vidimo u sljedećem videu. Pozdrav od Luke.